Jeste, jeste, jeste. Može, izvolite, tamo ide. Može? E, danas treći ti rođendan. Pa, jel brojiš rođendan ili ti godine nisu bitne? Pa, godine mi nisu bitne kao broj, ali se trudim da iz godine u godinu budem sve srećnija, tako da sa te strane jesu, ali kao broj ne. Mislim da su stvarno godine, što se kaže, samo broj, tako da sam ja odlučila ove godine da stoji upitnik. Znaš, uvijek sam gledala, pa što ljudi stave upitnik, što ne stave broj godina i odnosno ja, da sam ne stavila upitnik. Jel osjećaš godine sada? Ja kao da sam se vratila unazad, tako da, da smijem da slažem, ja bih stavila neku svećicu tamo, pa ne, primjer, 25. Jel da? Pa, razumemo se, znači, to je to, onda mi razumeš. Šta si poželjala sebe, da nije ono kliše, sreća, ti sve to imaš, reci nam kukaj. Znaš, ja tako nikad ne odgovaram kliše, jel da, zato si je naglasio. Pa, stvarno sam poželjala da mi ova godina bude kao prethodna, jer mi je prethodna bila prelepa na svakom polju, tako da ne bi se bunila da bude ista, pa bude bolja i još bolje. A kao što znate, u emisiji često ugostimo i neke astrologe, numerologe, rekli su mi da mi ovo, kako oni to kažu, neka presudna godina, pogotovo što se tiče posla, kažu od septembra, ne znam ni ja šta, ova godina je moja do polovine 2024. Sad sve što iskoristim, iskoristila sam. Ja sam toliko počela da verujem od tog trenutka astrolozim i numerolozima. A šta je to što priželjkuješ da budeš, da se desi što oni govore, a da bi bilo tako veliko u tom životu? Pa oni su rekli da će na svakom polju biti, ali posebno što se tiče posla, ne znam, ja slutite vi da nešto? Evo ja ću da slutim da ćeš biti možda neka nova voditeljka za ovo. Ali on odmah voditelj. Odmah voditelj. Pa i ovaj put sam na tebi svaki stvar. Pa i učestnik, Boga mi, sad je elita. Sad je elita, tako da šta god da bude, bit će dobro. Znači, ti sa njučetom suprugom ulaziš u elitu. On je pevač, ti voditeljka. Da ne bude previše odjednom. Pa toliko sam puta rekla, ma neću ja ću da... Šalim se, naravno, šalim na stranu. Kakav god napredak u poslu, pa i onaj mali, meni će da znači, ali ja mislim da se nekako i trudim da napredujem i vi ste tu od nekog od kog sam počela i slobodno možete i vi da kažete u početku i sada, a ono što kažu ljudi, nebo i zemlja, ja priznajem, nije me sramota da kažem da sam napredovala i eto, ja bih voljela da i u narednoj godini napredujem kao što sam i ove tri. A da li si ja na povodu moje večeri pravila neku selekciju gostiju, kada pošlo obično prave ljudi liste i to, da li postoji nešto prema čemu si gledala ili si... Pa ne, zvala sam ljude sa kojima se privatno čujem i sa kojima privatno imam, što se kaže, kontakt, tako da neće biti previše ljudi, ali bit će odabrani ljudi. Ali imaš kao, Marija, naravno... imaš kao Marija Kulić listu zabranju? Ne, mi ne želim da ih. Nema. Možda da sam bila u realitiju, možda bih imala, ali nekako stvarno nema. Ja ne bih imala problem da kažem ne imam nekog koga ne bih primila da uđe večeras da stavi sa nama, ali nemam, a ja bih se i obradovala da dođe neko ko nije pozvan. To znači da je stalo da dođe na rođendan, tako da... Ajde vidimo koga ćemo da zovemo sad. Čekaj, ja ću ti ovo da pušate pre nego što stignu. I kovertu, naravno, ako da nesete kovertu, dobro ste došli, mislim. Šalim se. Da li si možda pozvala Milana Milošević? Jesam, ali Milan je na moru, tako da će izostati večeras, ali u pozvanju, ja sam bila kod njega na rođenu i prošle godine i ove, ja se s njim družim privatno, tako da ne gledamo šta se dešava poslovno, da li je on kući u kojoj ti radim ja ili nije, pogotovo što naravno da Pink sigurno nema ništa protiv da Milan dođe meni u goste na rođendan ili ja odem njemu, kao što smo videli, ja sam i bila kod njega u gostima na rođendan, ali eto, šteta, on je na moru, mislim, šteta za mene što nije tu, ali on definitivno uživa trenutno. Šta ti je Mirča kupio ove godine za Božić? Da kažem. Kaži, viš kako? Pa, šuška se. Ja ću reći šuška, da vi razmišljate šta je. Da li je to nešto što si ti htjela ili... Jel ste čuli? On je došao meni i rekao, šta ja tebi da kupim kad ti si žena koja sve ima? To je rekla i moja sestra, evo smeje se. Šuška se kao šuške ili... Pa ne znam sad, ja sam namjerno rekla šuška se, pa sad svašta može da se šuška, jel tako? Tako je to. Evo ga naslov, šuška se. Šuška se i od drugom detetu. Pa
tako sve što... Čije? Čije, pa njegov isprav ne brat. Znam, ja nisam to godinu. Nisi ti godinu. Ti mi svaki put to pitaš. Pa ja, meni kažu da sam smisala. Ti si rekla da za novu godinu želiš još jednu bebu, još jednu bebu. Da li je to možda naravno povijedan ili... Pa, za sada ne. Za sada ne, želim naravno drugo dete i treće, ako Bog da, ali trenutno, rekao sam je astrolozi posao ove godine. Zašto si se tako nasmijao? Da li je to teško biti majka? Isto, da. Ali da li je to teško biti roditelj? Naravno, mislim teško. Odgovornost, ne možeš... Ja mislim da roditelji ne treba da se odluče na taj korak, eto tako. Moraju da budu svesni šta ih čeka. I s obzirom da stvarno dosta radim i vi znate i koliko radim i koliko se krećem, ja mislim da ja u ovom trenutku ne bih mogla da se posvetim dovoljno jednoj bebi i onda... Da i ne treba u ovom trenutku da imam, a hvala Bogu, moje dete ima 7 godina, veliko je, zdravlje Bože, u septembru kreće u prvi razred, tako da onako posvećeni smo njemu i bit će vremena i za još neku. Ali imam vremena, zato što je upitnik. Da je tvom rođendanu se okupi dosta i zadrugara i voditelja i da posle svi idete na neki afan. S kim si se čuo? Te glavne informacije. I to si sad rekao, nadam se sreće, samo vi ste trenutno tu. Pa, i više miliona ljudi, ali nije sad. Isto ti kažem, ide se. Pa kako dobro? Malo se i pošli, verovatno malo se. Neko malo, neko puno. Valja, tako se valja. Valja se, valja se. Je tu dozvoljeno da se laže? Je tu dozvoljeno muževa ime ili nije? Ne, ne. Ja mogu da kažem za svog. Ja njega teram da pije kad idemo, negde on neće. Ja se nadam da će večeras da popije. Aha, mi pričaš za alkohol, aha, ja sam mislila da me pitaš za alkohol. Pa, dozvoljeno je. Mislim da će ići. Evo sad, da, mislim da će ići na after i... svi ćemo ići. Sad kad si rekao, mislim, i pustit ćete ovo novinama, sad ne mogu da izmeknem da svima kažemo idemo na after. Ja moram da te pitam, poznate si po veoma provokativno fotkama, sve su onako popaći kostimi, sve naglašeno, svi atributi, kako reaguje sudbu na to i da mu smeta? Evo, mislim, imamo priliku da ga pitamo, Mirče, pridruži nam se. Nije očekivalo, sad reci, ja više ne mogu da odgovaram na pitanje. Suštinsko pitanje. Da li ti smeta? Dobro večer. Sluška se. Jel ti smeta što sam upućena? Da li ti smeta i ta provokativna izdanja, prosto javnije posle u pitanju? Da li mi smeta, izvinite? Provokativna izdanja, provokativna potreba. Pa dobro, provokativno, rekao žena, zašto si ne slika? A to što svi žele kad vide ti pratioci, muški, oni prosto polude. Kako na to gledaš? Instagram je pun bukvalno tako fotografije, mislim, to je danas ona da više linija, ovo jednostavno svi se stigli miško. Ne, realno, Instagram je takav dan od naše... Od ovoga ti znam si da li ideš na aftar, ti vidiš. Jo, da. Ko ide na aftar? A reci mi, je li proveravaš telefon ili ne? Ne. Stvarno? Dobro je. Dobro je, sam uplačila. Ko da vidim šta će da kažem? Znaš kako mi imamo skroz, nam je drugačije vreme spavanja. Ja kada spavam, on je budan, on kada spava, ja sam budna. Ali mu dve smene. Da, ali ja nisam proverala. Treba. Pa da li možeš nešto sakriješ od mene, pa vidi s kim se družimo. Vidi s kim se... Tako ja to sam i to ćemo da ispratimo. Miluče, da li smeta je tako strahovo od toga da će Ana dobijati informacije? Ja se viđem sa onom, sa ovom devojkom. Opazi, ja se ovaj javim poslu, da bi kao i nama, tako da ovaj... Samo što ja nisam tu ispredijski problem. To je to. Ali će mi zato što ne želim. Zato što ja ne želim, tako jednostavno više govorim. Jer sam konstantno u toj kužbi, znači ovo, ono mi su i nazvali, da mi sva, da su odrojno sredozenjena. Tako da povara mi mir jednostavno i te dodatne obaveze i kad godim slobodno vremena ja koristim to vreme da se odmorim. Tako da, ali kažem, ja sam u tom poslu, javno poslu, tako da normalno je da ljudi vide i slikaju sa strane, to je bilo još i pre 10-15 godina, tako da i danas je to, ali ništa novo, uvek kada zna gde se nalazi. Oko čega se najviše svađa? Kažem da se svađa. Ima sigurno.